Šta hoćeš ti od mene, jeli? Hoću da vratiš sve što si ukrala Petru. Sve što si uzela mojoj porodici. Znam sve. Znam da je Petar pobegao. Pitanje je trenutka kad će ga ubiti. Petra nema, dušo. A ja sam tu. A ko si ti? A? Zar nisi rekla da znaš sve o meni? A ne, ko si ti? A ja sam Sofija. Sofija Maraš.